I pozdrav svima ljudi, sa vama je Gule i danas igramo Mounted Blade Warband. Dakle, nastavljamo s ovim serijalom. Dakle, u prošloj epizodi, opa, aj čekaj da li imam nešto u novcu, gladno nema ništa, tako da to je super. Dakle, nemam ništa u novcu. Dakle, treba da odemo sad kod Merchanta, pa da obavimo jedan zadatak. Dakle, treba sad da vodimo ljude kao u grad ovde, pa da trebamo da pobijemo neke lopove koji su se maskirali. Ete lopovi, ja znam da ih nađem, zato što su oni ovde negde. Da, jedno su tamo. Iako ne vidim ništa, ipak umri. Nadam se da što više čujem napade koje su na jedinice. Tako da, to je odlično. Ja se izvinjavam što možda ne vidite ovdje, ali ipak ja ću video na YouTube-u kad bude objavljen, ipak ću da ga da kažem, ipak ću da povećam svetlost, dakle, ako se ne vidi, ali dakle, evo ja sam protiv onih ljepkaša, jako su veoma slabi za mene, jer ja sam profi u ovoj igrici, mada ne volim da igram kad nemam skillove i uvek koristim to Hellen Swords. Crkvite više, ja bih se ne vidim na Inače, volim da budem ovako malo ozbiljan, vidit će da me ubiju. Pa normalno će da me ubiju, jajkad, brate, ja samlenim sve njih. Ja, normalno će da me ubiju. Dakle, evo, ipak u svakom slučaju, u slučaju pobedili smo. E, sad izađem iz njegove kuće, sad treba da idemo na pijacu. Dakle, imamo neke stvarčice ovde. Ok, ovo je dobro, to će da štit mi treba. Kupit ću ovaj od 140. Dakle, to je to što se tiče ovoga. Dakle, prodat ćemo ove neke gluposti. Dakle, ja ću iseći ovaj deo klipa dok prodajem ove gluposti, tako da vratio sam se i ostavio sam, dakle, nešto. E sad kupimo rukavice. One su veoma skupe, ali eto, šta da radimo. Da, veoma su skupe koliko vidim. Kapa mi neka treba. Okej, to sad nije bitno. Goods. Hleba moram da kupim, jer ako vojnici će da vam dezertiraju, ako nemaju dovoljno hrane. Meso nikad nemoj da kupujete, jer može se pokvari, dok riba, hleb, kupus i začini ne mogu da se pokvare. Tako, i med. Dakle, ljudi, sad treba da idemo po još vojnika. Evo, dakle, to je ta komanda gdje treba da siste, dakle, regruti, ok, mogu neke da unapredim. Ok, ja imam sad nešto da unapredim kod sebe. Interrogation. E sad treba da idemo da tražimo zadatke kod kralja. Ja morat ću ipak da koristim čist za teleportaciju, ali neću kad bežem, jer samo kad idem kod nekog zamka, jer da ne bi morao toliko da sečem klip i da ga editujem kako putujem kroz svet, tako da će neki. Dakle, sad treba da dam neku poruku ovom. Dakle, da dam count place-u, a on se trenutno nalazi gde? Pa jebote, neću sigurno da idem u selo da ga tražim. Udihirim.
To je čak ovamo, dakle. Morat ću ipak da koristim teleportaciju, jer ipak... U svakom slučaju, zabavna igrica kad vi igrate, ali verujte mi, nije zabavno kad gledate, ali... Borbe su u stvari zabavne ovdje. Place, ne, evo ga. Sad da ga pitam njega da li ima neki artak za mene. Se treba nekog albar, nekog lika treba da ubijem. Ne znam koliko sljedeo, 6 minuta, dakle, verujte mi ljudi, igrica je zabavna. Inače ovako sad trenutno ovaj deo priča je dosadno dok vi nakupite vojsko. Ja ću u sljedećem delu da, u sljedećoj epizodi ću da nakupim pare, oko možda 5-6 hiljada ću da nakupim. I tako ću onda da kažem, jednostavno mogu da se bijem, da kupim nove vojnike, kraljevstvo svoje da osnovam i tako. Okej, ovdje pada kiša, treba mi mač, štit. Taj lik, dakle, može da bude bilo gde, znači može da bude taj lik, osim ako ovo nije on. Ali ne, ovo je glavni seljak, dobro. Lik je sigurno ovdje negdje iza neke kuće, bilo gde, znači u celom selu može da bude, verujte mi ljudi, to je najdosadniji deo kad ga tražite. Najdosadniji deo stvarno jeste. Ajde, verovatno je kod vetrenjače, jer tamo se skoro uvek krije kod vetrenjače. Mada to ne mora ništa znači, može se krije iza neke kuće, na brdu, negdje, kod drveta, nekog u štali, gdje god hoćete, on može se krije. Inače, što se tiče animacija, one su mnogo loše urađene ovdje. Ja, meni je grafika na maksimalno podešenju, evo vidite, igrica je ružna grafički, dakle na tosteru čak može. Da, evo ga taj lik kog treba da zakoljemo. Dakle, ubijemo ovog lika pa ćemo onda da uzmemo da završimo epizodu. Sad treba da napravim tuču sa njim. Umri! A, jebote, će da me ubije. Da, moguće! Ja stvarno, ljudi, ne znam šta mi je danas. Je, umirem. Mnogo znači umirem ovdje. I ništa, ljudi, ovdje ću da završim epizodu i to bi bilo to. Znači, stvarno me nervira ova igrica. Putem gdje hoćeš, brate, i nikako helte da mi se napune. Kle, ljudi, to je to. Ne znam stvarno šta mi se dešava. Ajde, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao.